Da, molim se, istrajte u tome. Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, veoma uvažavam značaj problematike koja se pokušava regulisati ovim zakonom, jer u skladu sa tehnološkim razvojem, promenama u načinu života i neadekvatnoj zaštiti zdravlja i žena i muškaraca proteklih decenija povećao se broj porodica koje nisu u stanju da imaju potomke, povećava se broj i žena i muškaraca koji ne mogu da imaju decu. Taj problem društvo mora da rešava. I zato je jedan ovakav zakon važan, ali ovaj zakonski tekst mora da bude doteran, izmenjen tako da u potpunosti odgovara interesima društva. U prvom redu, pitanje plaćanja. Kompletan postupak veštačke oplodnje u svim varijantama, po mom mišljenju, mora biti potpuno besplatan. A sad se, koliko sam informisan, oko 100.000 dinara plaća samo priprema za taj postupak. Dakle, sve žene koje žele da ostvare materinstvo, bile udate ili neudate, to im treba omogućiti tako što će im ukupna medicinska pomoć biti apsolutno besplatna. Drugo, problem surogat majki. Mislim da on mora drugačije biti rešen nego što je ovaj zakon predvideo. Zapravo ovaj zakon isključuje tu mogućnost. Surogat majke su već uobičajena praksa u nekim razvijenim zemljama. Zemljama koje se u svetu češće nezasluženo nego zasluženo nazivaju civilizovanijim od ostatka planete. Šta je ovde razlog da to bude zabranjeno? Pravno je teško obrazložiti tu zabranu. A nema ni moralnih razloga da se to zabrani. Ako se jedna žena dokazala kao majka, rodila dvoje, troje, četvero dece i sad je spremna da posluži surogat, kao surogat majka, da i neka druga žena dođe do potomstva, drugačije ne može. Dakle, takvi su joj reproduktivni organi da jednostavno nikad u životu ne može. A može da proizvede jajnu ćeliju. Koji je razlog da se njoj ne omogući da dobije dete? Ako se slaže potencijalni otac deteta, ako se slaže potencijalna majka, i ako se slaže surogat majka, čak uz novčanu nadoknadu. Zašto majka koja ima nekoliko dece ne bi mogla da rodi još jedno dete, pa da joj se i plati da to uradi? Vidite, mnogo je češći slučaj u bogatim porodicama da dođe do neplodnosti i muškarca i žene nego u sirotinjskim. Šta na to utiče, to bi nauka mogla da dokaže kad bi se ozbiljno bavila time, kad bi neko hteo da to istražuje. Ja nisam istraživao i ne znam zašto je tako. Možda imam pogrešan utisak, jer češće se dešava da ljudi iz bogatijih porodica traže alternativne načine da dođu do potomstva nego ljudi iz siromašnih porodica. Ali u svakom slučaju nema moralne zapreke. Surogat majka prvo obavlja jedan težak fizički posao na taj način. Iscrpljuje svoj organizam. Mora punih 9 meseci da se ponaša kao što se ponašala i kad je svoju decu nosila. Treba joj dati onda neku nadoknadu zato što želi to da uradi. Drugo je pitanje ko to treba da plati, da li to treba da plati država ili treba da plate oni koji su zainteresovani da na taj način dobiju dete.
Ali da se zabrani taj način sticanja potomstva, ja mislim da je apsolutno suprotno društvenim interesima. Jer kod surogat majke jasno se zna ko je prava majka. Može dete imati naklonosti prema surogat majci, jer je, dok je još bilo nesvesno, slušalo otkucaje njenog srca, pa su i oni nekako najbliži, neko instinktivno poverenje ima prema tim otkucajima najveće i tako dalje. Sve je to moguće, ali nije toliko značajno da bi zbog toga sprečavali da se uopšte sama institucija surogat majki u našem društvu ne uvede. I bilo bi dosta majki koje bi to, potencijalni majki koje bi to obradovalo, bilo bi dosta bračnih parova bez dece koji bi bili spremni da to i plate, a bilo bi, pretpostavljam, i spremnih žena koje bi pod određenim uslovima pristale da budu surogat majke. I na taj način sebi doprinose nešto zarade za svoju porodicu i već rođenu decu, a doprinose društvu. A deca rođena na potpuno prirodan način od majke, originalne majke, kako bi je mogao nazvati, majke koja je proizvela jajnu ćeliju, imaju u društvu isti tretman kao i ona koja je rodila žena koja im zapravo nije u biološkom smislu majka. A imamo slučajeva u nekim razvijenim zemljama gde se stvara i neko dugoročnije prijateljstvo među tim porodicama. Pa ima neki osjećaj privrženosti i surogat majka, ima prava biološka majka. I zašto? Ako se dobro slažu i ako... Zašto to ne bi smelo biti dozvoljeno? Drugo pitanje, ja mislim da ste vi, ministre, i vaši saradnici malo zarobljenici i stari dogmi, kad ste uveli član 32, gde kažete zabranjeno je nuđenje, odnosno darivanje reproduktivnih ćelija, odnosno embriona radi sticanja imovinske ili bilo koje druge koristi. Može žena koja ne želi da se udaje, da odabere muškarca koji neće da je oženi, a on predstavlja neki ideal u njenoj obrazilji pravog muškarca, ili po fizičkom izgledu, ili po intelektualnim sposobnostima, ili iz bilo kog drugog razloga. Ako se oni dogovore da se jedna takva za društvo važna usluga obavi i plati novcem, koji je onda razlog da se to ne prihvati? Koji je onda razlog da je medicinski radnik, kako bi nazvao, ne volim da nazovem radnicima, ali medicinski ili lekar ili medicinski tehničar ili neko drugi dužan, čim posumnja da se tako nešto dešava, da obustavi proces veštačke oplodnje? Zašto? Zašto to ne bi bilo prepušteno ljudskoj slobodi elementarnoj? I zar nije bolje da žena nađe privremenog partnera koji će joj dati svoje spermatozoide da obavi oplodnju na veštački način, koji će biti po njenom izboru, koji će dati svoju saglasnost, a koji će tražiti određenu materijalnu ili drugu nadoknadu? Zašto država da se meša u to ako ne dođe do pravnog spora i građanske parnice? I zašto bi bilo zabranjeno reklamiranje ili oglašavanje potrebe za reproduktivnim ćelijama žene i muškarca, odnosno nuđenje tih ćelija, nuđenje novčane nadoknade za to i tako dalje?
Čemu to? Je li to neki apstraktni moralizam u pitanju? Dete je dete. Ja mislim, na drugim mestima ovde, da treba detetu još nerođenom, ako se rodi, garantovati da ima pravo kad tad da sazna za identitet oba prava roditelja. I da ne može neko ko daruje svoju spermu, reći, nikad me to ne interesuje. Dete ima pravo da sazna ko mu je otac, biološki. I mora se voditi evidencija. Mora se voditi evidencija iz zdravstvenih razloga. U slučaju nekih naslednih genetskih bolesti, za koje se u prvom trenutku ne zna, za koje se u prvom trenutku ne može saznati, za koje u ovom trenutku medicina nije sposobna da sazna, a saznaće za 10 godina, ili 15, ili 20. Dakle, to se uvijek mora znati. I mora se na drugačiji način postaviti to pitanje očinstva koje ne proizvodi posle roditeljsku brigu i staranje. Ili materinstva koje ne proizvodi majčinsku brigu i staranje. Kod surogat majke i tako dalje. Ima ovde još, nisam valjda prekoračio vreme, nekoliko pitanja koja su važna. Vi govorite o bankama reproduktivnih ćelija, čak i bankama embriona, mada mislim da je to jedna opasna stvar. Ako se zamrzne embrion, da li je moguće posle da se zaista rodi zdravo i normalno dete ili nije, mislim da tu ni medicina još nije načisto. Ako nije moguće zamrznuti kompletnog čoveka, pa ga posle odmrznuti da bude živ, nisam siguran da je to moguće kod embriona. Ali, ovde ste zabranili da se embrion izvadi iz trudnice koja je umrla. Zašto? Može trudnica da drži saobraćajnu nesreću i da pogine. I ako njen muž želi da se dete rodi, i ako je moguće naći surogat majku i da se na brzinu izvede operacija dok je embrion živ, zašto to ne dozvoliti? S jedne strane, dozvoljavate da se živim ljudima vadi srce, jetra i mnogi drugi organi, bubrezi. Sve se to vadi živim ljudima. Čovek je živ dok mu srce kuca, a ne dok mu mozak radi. Nemojte, doktore Đukiću, da klimate glavom, jer kad bi mozak bio presudan za utvrđivanje da li je čovek živ ili ne, verujte mi, ovde trećina narodnih poslanika ne bi mogla biti proglašena živim. Nisam uperio prstom, nemojte da se bunite, ne zna se koja trećina. Bitno je srce. Dok je srce, traju biološke funkcije organizma. A bez mozga se može, to se dokazalo, to se uporno dokazuje i u našem društvu. I u ovom slučaju, dakle, ako muž, otac nerođenog deteta, želi da se plod spašava, a može se spasti pošto postoji surogat majka spremna da to preuzme, može se 2-3 dana na aparatima održavati stradala žena u životu, dakle u stanju kad je kuca srce, do tada je živ embrion, je li tako, doktore Đukiću? Nije embrion živ dok je živ mozak, dok je živo srce. A ja sam dokazao na sobstvenom primeru, na primer, da se u mozgu ne nalaze nikakvi centri emocija, nego u srcu. Meni su spaljivali te centre za ljubav u srcu i ostali su mi samo centri za mržnju.
Ablaciju su ušli, kako se to zove. A u mozak mi nisu dirali. Doduše, jedan vaš kolega, sam bio na stomatološkom fakultetu, vodili su me na skener mozga i kad je to bilo završeno, doktor onako razdragan, kaže, u glavi nemate ništa. Veoma ozbiljno se zalažem da se nađe solucija da se još nerođenom detetu pruži šansa. E, i ovde upadate u kontradikciju kad govorite o uvozu ili izvozu reproduktivnih ćelija. Jel se to plaća ili se ne plaća, ministre? Molim? Bez plaćanja se vrši taj uvoz i izvoz iz zemalja međusobno. Samo dobrovoljno. Jel se pita onaj ko je davalac ćelija da li se slaže da mu se izvozi u određenu zemlju rasplodni materijal? To niste ovde naveli baš tako jasno. Jeste li? A u pravilniku? A niste mi doneli pravilnik. Sad ćete. Evo čemu se radi. Ja mislim da se ne može reprodukcioni materijal izvoziti bez pismene saglasnosti davaoca. To ste u pravilniku predvideli. Mogli ste i u zakonu. Vrednije je u zakonu kad to stoji. To je dovoljno ozbiljna stvar da bude u zakonu. U pravilniku su obične stručne stvari, tehnika, postupka, ali ovo bi trebalo u zakon da se unese. Još nešto. Ja sam zato i kad je reč o presađivanju organa, ako nije dao dozvolu onaj čiji se organ uzima, a sa živog tela se uzima, naravno, mi smo ubeđeni, nama je jasno da ne može taj dugo ostati u životu, ali se uzima sa živog tela. Isključivo njegova porodica može da odlučuje da li će se dati organ ili ne. I tu nam ne spremajte nikakvu promenu. Pa da se podrazumeva da neko želi da daruje organ. Naprimer, videli ste onaj slučaj Biljane Kovačević Vučevac, tako zvala. Njoj su presadili bubreg, bubreg se nije primio i ona je odapela. Zamislite sad... Preminula, ne govori se tako. Kako se kaže, Majo? Preminula. E, nismo nekad u četničkom pokretu baš taj izraz koristili. Ne znam, nikad nisam bila u tom pokretu, tako, ali... Tako, trebala si vojvoda četnički da postaneš. Ne, ne. Predlog bio spreman. Vidi se da ste dobro u godinama, evo, gospodin... Evo da ja završim, Majo. Pa se ne sećate. Evo da ja završim. I, da, ja isključila sam vam mikrofon, pa ako možete završite diskusiju. Budite ljubazni, samo Nataša pomozite poslaniku. Apsolutno. Čekajte. Znam ja gde smo stali, ne brinite ništa. Slučajno. E, vidite. Nataša, ubacite kod vas, molim vas. Ubacite kod vas u jedinicu i dajte poslaniku mikrofon. Pa mikrofon vam treba samo. Ne može niko nje. Kuršlus. Da. Tako je. Na demokratski način. Lista je bila. Dakle, porodica mora da zna kome se daje organ. Pa na osnovu toga odluči da li će organ biti presađivan ili neće. Ja kad bi slučajno poginuo, kad bi slučajno jednog dana odapeo, ne verujem da se to može desiti, ali kad bi se desilo,
Pa da moj neki organ, a imam neke organe veoma vredne i sa medicinskog i sa aspekta. Jetra mi je odlična. Jetra mi je sposobna da se sama odbrani. Pa da se neki moji organi presade ljudima za koje smatram da u moralnom pogledu nisu dostojni, ili u političkom, ili u ideološkom, pa ja bi se povampirio i krenuo bi da iščupam svoje srce ili svoju jetru ili svoja pluća ili svoj bubreg. Mora onaj ko daje saglasnost i da zna o kome se radi. Kod uvoza i izvoza, kako bi rekli ovi poljoprivrednici, veterinari, semenskog materijala, posebno se mora pažljivo raditi. Teklo vam je vreme, ovo što znam. Dodala sam minut 23, tačno. Još pola minuta mi treba. Nije bio minut 32, evo generalni sekretar. Evo meni pratili ljudi. Da. Recite još rečenicu, dve, da se ne nagađamo i to je to. Dakle, moraju se imati u vidu geografski, kulturološki, civilizacijski, pa i antropološki moment. Nije to jednostavna stvar. To nije možda za političku raspravu umesno, ali je veoma osetljivo i sa aspekta društvenog morala, sa aspekta stanja društvene svesti, sa aspekta nivoa civilizacijskog razvoja. Hvala vam. Tako da te stvari ne treba... I ovo dodatno vreme. Jesam i to iskoristio. Hoćete glasati za zakon?